Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jednu malo težu eksponencijalnu jednačinu. Ono što otežava naše rešavanje jednačine zato što ovde imamo stepene x i onda ovo zna da zbuni učenike da ne znaju kako da urade ovaj zadatak. Ajmo da bacimo pogled na ove dve zagrade koje ovde imamo. Dakle, šta bi se desilo ako ja pomnožim tu prvu zagradu ne gledajući ove x-ove sa ovom drugom zagradom. Dakle, imamo koren iz 2 minus 1 sa koren iz 2 plus 1. Šta je to zapravo? Da li se vi sećate neke formule da imate ovako a minus b što množi a plus b? Da, to će biti, dakle, razlika kvadrata a na kvadrat minus b na kvadrat. Dakle, kako se ovo rešava? Rešavat će se tako što ćemo ovaj prvi da uzmemo da kvadramo, pa minus ovaj drugi da kvadramo. I to je koren iz 2 na kvadrat je 2, minus 1 na kvadrat je 1, dakle dobijemo da je to 1. Znači kad pomnožimo ove dve zagrade dobija se 1, ali mi ovdje imamo stepen x. Šta bi dakle mi dobili ako uzmemo i ovo sad stepenujemo i sa leva i sa desna sa x? Pa 1 sa x i dalje će biti jedinica, a ovdje možemo ovim x da stepenujemo i ovu prvu zagradu i možemo stepenujemo i ovu drugu zagradu. Dakle, dobili bismo d koren iz 2 minus 1 na x puta koren iz 2 plus 1 pa na x jednako 1 na x, odnosno 1. Pa recimo možemo ovo da izrazimo, odnosno ovo da izrazimo preko ovoga. Dakle, bit će d koren iz 2 plus 1 pa sve to na x jednako 1 kroz koren iz 2 minus 1 pa sve to na x. Zašto nam je to dobro i korisno? Pa dobro i korisno je zato što mi možemo da uzmemo ovu prvu zagradu i možemo da uvedemo neku smenu da nam je to jednako t. Dakle, da je koren iz 2 minus 1 pa na x jednako t. Samim tim, ako je ovo ovdje jednako t, onda će koren iz 2 plus 1 pa na x biti jednak 1 kroz t. Dakle, ovo ovdje će biti 1 kroz t i ostaje nam samo ovo minus 2. Dakle, ova jednačina nakon ove smene kad uvedemo koren iz 2 minus 1 pa x jednako t postaje t plus 1 kroz t minus 2d jednako 0. Pomnožimo cijelu jednačinu sa t, dobijemo da je to t na kvadrat plus t kad pomnožimo sa 1 kroz t dobije se 1 i minus 2 kad pomnožimo sa t dobije se minus 2t da je jednako 0. Aj, lepo ću sada da ih grupišem, dakle imat ćemo t na kvadrat minus 2t plus 1 jednako je 0. Ovo je zapravo po formuli za kvadrat binoma, ono a na kvadrat minus 2ab plus b na kvadrat jednako a plus b pa sve to na kvadrat. Dakle, ovo nam liči na formulu za kvadrat binoma gdje će nam a biti jednako t, a b će nam biti jednako 1. Dakle, ovo ovdje gore možemo zapišemo kao t minus 1 pa sve to na kvadrat da je jednako 0. Sad to korenujemo i dobit ćemo da je t minus 1 jednako koren iz 0 je 0, odnosno da će t biti jednako ovo minus 1 kad prebacimo sa desne strane postaće 1. Dobijemo da je t jednako 1 i sad dobili smo rješenje ove naše jednačine po t, a potrebno je da je rešimo po x, dakle vratit ćemo ovu smenu. Koja nam je smena bila? Smena nam je bila da je koren iz 2 minus 1 pa na x jednako t, odnosno bit će da je koren iz 2 minus 1 pa na x jednako t nam je jedinica, odnosno bit će da je koren iz 2 minus 1 pa na x jednako. Kako ovu jedinicu mogu da napišem? Kao neki broj koji će imati ovu osnovu koren iz 2 minus 1 pa na neki stepen. To možemo napišemo kao koren iz 2 minus 1 pa na nulti stepen, jer bilo šta na nulti nam je jednako jedinici i onda jednostavno skratimo ove osnove i ostaće nam samo da x jednako 0, što je ujedno i rešenje ovog našeg zadatka. Nema potrebe sada da uzimate da, često je greška da uzme neki učenik pa ovako stavi koren iz 2 plus 1 kroz x jednako t da vraća i tu smenu. Nema potrebe da se to vraća, a iz druge strane koren iz 2 plus 1 pa x je 1 kroz t nije t. Dakle, to nema potrebe da se radi. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.